Šta slaže deda Đuka? Hoćeš ti biti automehaničar na dedu Đuku? Mama! Ključ? Bravo, pa sve si složio. Čak i ove što imaju kao različite šrafcigere. Hoćeš ponovo? Hoćeš opet da složiš? Ajde. Ajde. Nož. To je testera. Nož. Nije to nož. To je testera. Nož. To je testera. Nož. Testera. Nož. Ajde, gde bušilica? Gde bušilica? Gde bušilica? Da. A gde su klešta? Filipe, gde su klešta? Bravo. A gde čekić? Gde čekić? Gde čekić? Bravo, tu je čekić. Bravo. Sve znaš. A gde ključ? Gde ključ? Bravo. Bravo, pa sve znaš. Šta ćeš sad da uzmeš? Šta će sad Filip da uzme? Svi su na polju. Samo je Filip unutra igra se, a svi su na polju igraju se, onda mama uzela malo da snimi. Šta? Šta je to? Ajde uzmi to da vidimo šta je. To da naučiš kako da otvaraš i zatvaraš. Hoćeš to? Ajde, može. Okrene, pusti, mama okrene. Pusti, ovako mama vrti. Vrti. Mama! Ti si video? A? Mama skine? Evo ga. Evo ga. Ajde, stavi da jedeš tamo. Staviš, Filip radi. Mi smo izašli napolje, a sad su svi ušli unutra. Jelj? Došli smo u playgroup što Filip ide četvrtkom. I rekao, ajde malo ću da vam snimi. Jer baš je bilo prilike, pošto malo dece je danas, obično bude oko sedmoro dece, a sad ima samo četvoro. I ovo sad je troje unutra, a mi smo napolju, rekao je malo ću da vam snimim. I eto, snimat ću malo danas. Ne znam da li ću danas, ali eto malo sutra i eto neki video. Baš nisam dugo snimala, molim. Gdje moja beba? Beba sutra ide da se šiša. Sutra Filip ide da se šiša zato što mu je sljedeće nedelje rođendan, jel' tako? Kome rođendan? Ko puni dve godinice? Pošto više nismo zatvoreni, ove godine će Filip da ima rođendan. Imaće goste, jel' tako, bebo? Ajde, pokaži šta radiš. Kako udaraš ti? Šta? Šta se desilo? Šta sad? Ajde. Mama nije snimila kako zalivaš cveće. S tim prskaš lišće. Je li ima vode tu? Da ti pokažem, mama, ovako. To ti malo... Vidi. Prskaj lišće. Vidiš? Mama ne snima. Je li možeš? A? Bravo! I onda uzmeš ovo. I možeš da brišeš lepo lišće. Jel znaš? Eto. Bravo. Šta radiš? Ne to. Čekaj. Evo nas. Danas snimamo. Nismo snimali. Ima dve nedelje, ja mislim. Jel tako? Tako. Juče sam malo snimala kad smo bili u Montessori playgroup sa Filipom. I danas idemo ponovo u shopping centar da kupimo ono što je trebalo da kupimo u prošlom videu. Idemo u prodavnicu gdje ima posuđa i da vidimo neke kašikice i viljuškice što će nam trebati. I vodimo Filipa da se šiša i da kupimo neki poklon sutra za onoj devojčici što Stefo ide. Sutra imamo od 12 do 3 rođendan i idemo kući. I onda ja idem kod moje nine da radim lice, kad Filip zaspe, i onda po Stefa i Lijanu, i onda idem na karate sa, ili tako?
to je ceo izdanje prošlo i trebalo je Dragan i ja da idemo nešto da vidimo zajedno i da vam snimamo video, međutim kasno nam je dok dođemo s karatea, pola šest i onda ići ćemo za vikend pa ćemo onda snimati onako polako video. I sad ćemo da vam snimimo malo da vidite radove. Evo ga. Ja mislim da su sad zatvorili, ali znaš da se ljudi se ovdje se bune. Malo mi je kamera ukrivo. Proširuju ovaj put ovdje i sad neke ulice s leve strane su pre imale izlaz i desno i levo, pa će sad imati samo levo, pa će morati da rade polukružno, pa se sad ljudi bune. Ali više snimam vam ovo nego... Ne vidi se ništa. Nego put. Da. Čekaj, gotovo je sad. Više zato što mi je kamera... E sad ova ulica, mi smo vamo izlazili iz ove ulice levo, vidiš. Ta ulica će biti zatvorena i nećemo moći izlaziti, ali znači nije još uvek. Biće zatvoreno i ovo jedno vrijeme. I još ona tamo. Ne znam da ću stvari ona tamo. Tako da se ljudi baš ovaj... New text message from kid stuff. Bune se zato što će morati da idu na to polukružno. I prave neke peticije, ali mislim da je zato sad već kasno. Da li ova ulica? Može da ide i desno i levo. Znači ako su ovoj ulici lepe kuće, jednom ću te provozati, majko. Ovo, ovo, da. I mislim u onoj prethodnoj tamo. Budu baš, baš su lepe kuće. Hello! Ovdje idem da nađemo gdje su kaške i muške, ali na komad, evo. Se sviđa ta Liza. A? E, ovdje sam prošli put kupila kašike. Evo ove, ove su mi $3. $3.95 ova jedna. I viljuške. Ovo je nešto male viljuškice. Ne, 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 evo ove, ove mi treba i ove su mi bolje viljuškice. Ove su isto $3.95. Ali s druge strane nešto. Čekaj, Filipe. Kašike. Aha. Ove su 5,95 komad. Opa, opa, ispade mami. Ajmo da vidimo koje ćemo uzeti. U, ima i na ovu stranu. Pa tu su iste. Sada ćemo da izaberemo koje ćemo. Ovo mi ne treba, treba mi male kašike i viljuške koje su se negdje, imala sam 20 komada i malih kašika i malih viljuška, ali su se negdje izgubile. Ostalo samo par, ko zna to kad su nosili u vrtić ili Dragan nekad na posao. I... Sad će mama da uzmemo. E, sad gledam ove hvataljke. Ove koštaju $16. Meni je ovo sve nešto skupo. Ima i ove kao vidiš malo veće. 21. Ima svašteno njega u kolicima, mi će bamba. Evo kupili smo pribora malo da obnovim. Vetar, ne znam ili šta čujete. Neko mi je bio pitao da prođem kroz Dandenong Hub. Ja ću pokušati sad da prođem nekih 5 minuta još vremena. Ali ja baš ne znam sve te izlaze i to. Sad ću evo ovdje dole da prođem. Nina je gore na spratu, a šta je dole ja ne znam. Ovdje neko šiša. Evo, proći ću ovdje dole i...
Nemam pojma šta ima. Evo ovde. Ovde ima za šivenje nešto. Ovde ima prodavnica s azijskim proizvodima. Ovde ima opet nešto za lice. Tamo za nokte. Šta je ovo? Šišanje. U stvari, ja sam ovde bila jednom davno, još kad se Stefo rodio. Ja mislim da je da li ovde, pa s leve strane bilo neki da se kupe ramovi, bili lepi, pa sam kupila za slike. Ovo isto neka prodavnica. Evo i ovde baš dosta ima ovih krojačica i krojača. Aha, evo ima ovde. Šta je ovo? A kasete, to za muziku. Aha, ovde ću opet ići gore. Ovde idem gore kod Nine. Mislim da je ovde bila ta prodavnica. Možda da, možda ne. Sad kad izađem, sad izlazim tamo na ulicu. Idem gore na sprat i ovde isto ima. Šta je gore? Ne, gore ima i food court. Pa ja stvarno nisam nikad ovuda bila. Ajde idem na stepenicu. Idem baš na stepenicu da vidim. Evo i ovde neko šiša. Idemo gore. Evo neke uske stepenice. Aha, evo ga food court. Ovde nikad nisam bila. Ovde gore. Nikad, ali nema ništa, jel ovo radi uopšte? Da li ovo radi ili ne radi, ne znam. Piše for sale. Piše na prodaju. Znači, ne radi. Idemo dalje. Da, sad ovde je Nina. Na ovom spratu je Nina. Ovde su sad evo više ove neke za taksu. Mi kažemo to taksa. To je kao porez. Za porez. Neka agencija, verovatno. A ovde su ovi kao dolari, stari. Svašta nešto ima. Da, tu možemo doneti one naše što je Dragan skupljao. Što je kupio. Aha, ovde možete da pošaljate pare. Evo. Nisam ni ovo znala da ovde ima. I Ninica je ovde. Eno je tamo Nina, ne znam da li smijem uopšte da je snimim. Evo me. Nina me je dobro. Dobro izbockala. Ali to će za par dana da se smiri, bit će super. Uglavnom, htjela sam da snimim unutrašnju Nininog salona. Evo ovde je za pedikir. Evo ovaj deo. Sad ima tamo neko je došao. Neki momak. Ja sam bila u ovoj prostoriji ovde, neću sad ulaziti. Ovde je toalet. I sad idemo vuda. Po crvenom tepihu. Ovde u ovoj sobi radim obrve. Evo ovde. Ovo je puder koji ja koristim. Nina, taman ovaj bronzer o kome smo pričali, mogu da pogledam. Nisam ti rekla da je mama oduševljena kako su joj očupala obrve. Da, mnogo joj se sviđa. Malo ti snimam, evo, neće tebe. Nemoj mene molim te. Malo ti snimam ovaj. Da, kaže, oduševila se, kao baš super radi. Rekao, eto, drago mi je. I meni se sviđa. Ništa. Samo da ovo... Evo da vidite kako Nina ona to lepo sebi napravi. To je to. Idem sad po decu u školu. Evo nas, idemo kući. Imali smo karate. Međutim, ja obično kad idem kući, idem jednom prečicom. Kišica pada. Idem jednom prečicom. Da bih izbjegla gužu na onom putu što sam vam snimila danas. Međutim, sad izgleda te neke linije su zatvorene, evo gužva i na mojoj prečici.
Evo, kod nas je 5:25 i evo, tek sad polako pada mrak. Inače, ove zime, eto, padao je mrak oko 5, sad polako, evo, dan se produžava. Jer nama sad i proleće stiže 1. septembra, evo, još malo. Eto, to bi bilo to za ovaj video. Nadam se da ste uživali, eto, snimila sam vam danas malo svoj dan, kako je izgledao. Dragan i ja, trebalo je da idemo negde, ali evo vidite, dobro pa smo otkazali, to jest imamo te dvoje sreće. Dobro pa smo otkazali, to jest promijenili planove, pa ćemo ići u nedjelju da vidimo to što smo htjeli da, što hoćemo da kupimo, jer smo počeli da malo uređujemo tamo iza kuće, pa eto, snimat ćemo vam tad video i to je to. Šta radiš, ljubavi? I mama tebe voli. Ništa, to bi bilo to. Ja idem polako, evo. Idem polako da se klackam. I do sljedećeg videa šaljemo vam veliki pozdrav. Ćao!